Charlie Brown! Snoopy! Od Šulca. Hej, kako me niko ne voli? Želeo bih da me vole. Ne. Želim da budem više nego voljen. Želim da ljudi govore, taj Charlie Brown je sjajan dečko. Želeo bih da me na žurkama svi željno iščekuju i kad konačno stignem, hoću da uzviknu, evo stiže dobri Charlie Brown. Sada će sve da bude u redu. Da li me razumeš? Mislim, da li znaš o čemu govorim? Naravno, savršeno razumem. Pa? Zaboravi. 5 dinara, moliću. Pa cenim pomoć koju mi pružaš. Razmišljao sam ipak da možda potražim drugo mišljenje. Jedino ako nemaš ništa protiv da te izudaram po glavi tom koklicom na kojoj sediš. Mislim da je prvo mišljenje sasvim dobro. Snoopy! Oh, niko me ne voli. Niko me istinski ne voli. Sve što mi je potrebno da bih bio srećan jeste da mi neko kaže da me voli. Siguran si? Hoćeš da mi kažeš da neko posjeduje toliko moći da bi mogao ili mogla da te usreći uradivši tako prostu stvar? Da, upravo to mislim. Pa, mislim da ne tražiš mnogo, Charlie Browne. Zaista ne. Ali sasvim si siguran. Sve što želiš je da ti neko kaže volim te, Charlie Browne, i onda ćeš da budeš srećan. I onda ću da budem srećan. Ne mogu ja to. A jeli? Imam teoriju. Mislim da me ne voliš jer si ljubomorna na mene. Ljubomorna? Ne mogu da se setim da mi je teorija ikada tako brzo propala. Snoopy! Teško je naći nekoga s kim možeš da porazgovaraš. Reci mi šta je ljubav čak? Pa, pre par godina moj tata je imao lepi crni auto. Kakve to ima veze s ljubavlju? Poznavao je jednu vrlo slatku devojku i obično bi krenuli u vožnju tim kolima. Pozvao bi je na vožnju i uvek bi joj otvarao vrata auta. Kad bi ušla, on bi zatvorio vrata, pa bi zaobišao auto kako bi došao do mesta za volanom. Ali pre nego što bi stigao, ona bi se nagnula i pritisnula dugmence za zaključavanje i zaključala vrata. I onda bi samo tako sedela i mrdala nosom i kezila mu se. Mislim da je to ljubav. Ponekad se brinem za tebe čak. Snoopy! O, tako sam depresivan. Vidi, ovo je moj depresivan stav. Kad si depresivan, velika je razlika u tome kako stojiš. Najgore što možeš da uradiš je da se ispraviš i držiš glavu uspravno, jer se onda osjećaš bolje. Ako želiš da osjetiš sve čari depresije, treba da stojiš ovako. Ne moraš toliko da zaranjaš u depresiju, Charlie Browne. Ipak, svako je ponekad pomalo depresivan. Možda bi trebalo da meriš svoje periode depresije.
Na primer, šta bi rekao koliko ovaj period depresije već traje? Od mog rođenja? Gledaj to ovako, Charlie Browne. Ovo su tvoji loši dani. Ovo su tvoji dani teškoće i borbe. Ali samo ako držiš glavu gore uspravno i nastaviš da se boriš, jednog dana ćeš da pobediš. Jel stvarno tako misliš, Lucy? Iskreno? Ne. Snoopy! U redu. Koji problem imaš? Sutra. Mislim, zatičem sebe kako uvek brinem za sutra. A kad sutra postane danas, počinjemo opet da brinemo o sutrašnjici. Izgleda da me plaši budućnost. Mogu da ti pomognem, Charlie Browne? Prvo što treba da uradiš je da se okreneš. Tako je bolje. Sledeće je tvoje držanje. Ako ćeš da se suočiš sa budućnošću, treba lepo da se ispraviš. Tako je. Isprsi se i suoči se s budućnošću. Sad podigni ruku i stegni pesnicu. Tako je. Izgledaj odlučno. Mislim da znam zašto se plašiš budućnosti. Zašto? Izgledaš smešno. 5 dinara, moliću. Da li ti više voliš mene nego ja tebe, Čak? Ne znam. Da li ti voliš više mene nego ja tebe? Ne igrajmo te ljubavne igre, Čak.